Aflatoksin za sada nije bio štetan za ministarsku funkciju Gorana Kneževića. Prvi potpredsjednik vlade Aleksandar Vučić rekao je da će se o ministru Kneževiću, koji je sam ponudio ostavku, još razgovarati sa koalicionim partnerima. A do tada bit će smenjena 4 direktora državnih institucija koje su bile deo lanca kontrole mleka i hrane za životinje. U međuvremenu, Ministarstvo poljoprivrede je najavilo da će rezultati superanalize mleka iz Holandije stići tek 6. marta. Uzorci su tamo poslati 19. februara, a Srbija je u međuvremenu 10 puta podigla dozvoljenu količinu kancerogenog aflatoksina u mleku. Predsjednik Beogradskog pokreta za zaštitu potrošača Petar Bogosavljević zatražio je od vlade Srbije da tu granicu sa 0,5 vrati na evropski standard od 0,05 mikrograma po kilogramu. On kaže da je potrošačima važno da znaju tačne podatke. Sve informacije koje imamo o zdravstvenoj bezbednosti i kvalitetu mleka, koje ne mogu da budu proglašene poverljivim, dakle govorim o onom što je u nadležnosti državnih organa, treba da budu kao takve objavljene. Ne treba da se stvara panika, ali treba da se traži da se dođe do pouzdanih informacija šta je to što se nalazi na tržištu. Bogosavljević kaže da Srbija ima odgovorne proizvođače kvalitetnog mleka, a da bi odgovornost trebalo da snose samo oni koji su plasirali zatrovano mleko. I dok se u Srbiji čekaju rezultati superanalize iz Holandije, u toj zemlji je u mleku sa dve farme pronađena povećana količina aflatoksina. Tamošnje organizacije industrije mleka saopštile da mleko sa tih farmi neće završiti u prodavnicama.